Gospodine Denkoviću, recite nam da li su deca dovoljno zainteresovana sada, imate desetak polaznika i šta je ono što radite na časovima? Pa u suštini učenici su jako zainteresovani, međutim, ova nova tehnologija, kompjuteri ih odvlače od mogućih drugih zanimanja i zato je najčešće tako. Šta je ono što radite ovde? Tu smo da se upoznamo sa raznim uređajima radiotehnike i da ih upoznamo sa suštinom rada, odnosno principima i delovima samih uređaja. Kakvi su pomaci, imali prvih rezultata? Pa za sada ima, s obzirom da su mlađa pokolenja koje još nisu učila struju, zato može da bude malo poteškoća, ali gledamo da to što pre, znači, ne stane. Da održimo zainteresovanost, pa da kasnije, kada se budu sa tim upoznala, imamo i napad. Da se, znači, upoznaju sa svim tim elementima i kasnije kada im zatrebaju u životu da ih iskoriste.